Nego ti znaš ono, znaš što sam ono htio zamoliti? Ti znaš ono sestru, onu mladu, novu sestru? Da, da. E, pa li bi mogao nešto iskoordinirati tako da bude u noćnoj kada ja budem? Da, da, ona plava. Ma, pusti ti lako za to. Samo ti sredi da ona bude u noćnoj kada ja. E, prijatelju, znaja da se to ne zaboravlja tako. Samo ti to sredi. Ne žele kod njeni. Okej, okay, hvala ti. Što ti tu radiš? Vozi prema Pagu. Molim? Vozi prema Pagu. Doktore, vani vas čeka jedan hitan slučaj. Jedna djevojčica izgleda da je nešto loše pojela. Evo. Tata Kočević. Još samo par minuta, doktor, ima još jednog pacijenta i kad bude on, onda sam mi naredi. To će brzo proći, to će jako malo trajati. Za par minuta bit će sve gotovo. Znaš, to će brzo proći. Doktore, djevojčica čeka vani već preko pola sata. Evo, idem. Čuo da sam pojela je nešto. Ti si mi dobra? Možete ući. Dođeš, Patricija. Vi ste otac? Da, ja sam. Ovako, situacija je takva da bi mala morala ostati kod nas na observaciji. Molim, mislim, na promatranju, ali ima jedan problem. A to je? Nemamo slobodnih kreveta. A mislim, to može nekako srediti ili? Pa moglo bi. Moglo bi, znate, ali trebalo bi jedno 1000 maraka za slobodan krevet. 1000 maraka? Da. Pa dakle mi 1000 maraka, doktore? Ha, odakle. Probajte posuditi od nekoga. Ja što radim 5 godina. Odakle ću raditi ako posudim te novce? Slušajte, situacija je takva kakva je. Vi možete ostalo svaki dan malo dovoditi na kontrolu. Ali doktor, ja sam za 5 godina borio i ne sam... Dok, onda ništa. Vi dovodite svaki dan malo na kontrolu, ja ću vam sada propisati neke lijekove i eto, to je to. Ali ako se nešto dogodi, mi nismo krivi. Ali doktor, Imam ja pacijente tu, ja imam posla, oni mene čekaju. Doviđenja. Doktore. Doktore, opet vas treba onaj čovjek s djevojčicom. Koji? Onaj s cigaretom. Aha, ipak ste uspjeli pronaći. Htio sam reći, doktore, to tako ne ide, tako to ne može. Molim? Tako to ne ide. Ne možete sad na moje nesi se bogatiti. Ma nema mi to što pričati. Doktore, na moje nesi se bogatiti. Znate što, imam ja posla... Doktore, nisam se ja za ovo borio 5 godina. Dajte. Doktore! Znaš što bi te mogao za tebe prijaviti? Zašto? Znaš li dobro zašto?
Imaš ti svjedoke. Idi van dok nisam pozvao policiju. Kako policiju? Sestru zovite policiju. Kako policiju? Policiju zovite. Još ćemo se mi vidjeti. Sestro, to tako da neće završiti. Još ćemo se mi sresti, on ja kaže. Sestro, dobro je doktore. Zapamtite, vidjet ćemo se mi još. Tako da završite, neće da on ja kaže. Bože, koji uvjeti rada. Sestro, danas više nikoga ne prijavlja. Idem i kod druga. Može. Pregledao sam vašu kćer, dao joj injekciju i sada se osjeća jako dobro. Za jedan sat može kući. A što se tiče mog kolege, teška su vremena i najbolje da sve to zaboravite. Dobro, dobro. Treba li kumpira danas uleći povac? Ja danas ne moram da imam posla. Što nešto važnije od kumpira? Pa ne znam, važnije nije važnije, ja danas moram oboliti. Ha dobro, kad ne moraš ti, ne moram i ja, fajno je stoju. Pa, nek stoju, hoću i ja. Dobro, ja kažem. Dečki, u redu je. Što s ovim stvarima ti uče gore u Zagrebu dok si bio u knjigama? Misliš da se policajca ne može častiti? Ovdje moraš biti dobar s ljudima ako misliš nešto napraviti. A slušaj, ma jebeš knjige, jer one i tako ništa ne znače. I oni koji si napisali ne znaju više što je unutra. Moraš biti čovjek. Dominik! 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 Samo malo. Dobro, recite mi, kakvu to priču imate za mene? Da? A, pa naravno, pričat ćemo kad se vidimo. To da. A recite mi, ko će me čekati tamo gore? Drago mi je, novinar Matić. Što ovdje smrdi? Bilo teško naći.
Ne, ne, nije. Recite mi, kako je to priča? Ha, čujte... U Jagore. Korupcija, čista. Novinar Matić. Korupcija, mislim, što da vam kažem. Mala mi se nešto razboja dobila. Nešto je pojera, nešto. Išla kod doktora u bolnicu, 1000 maraka traži da primi malo u bolnicu. 1000 maraka. Ja veko drugog doktora daju injekciju, mislim, 5 minuta, a mala išla doma. Dođite mi se vidjeti. Dođite vam. Što, nije u redu? Gospodine, znate li vi ko je ovo tu? Ko? Recimo, reci s kim se zajeba, recimo. Ko? Ko je on? On je sin od predsjednika suda, i? A majka mu je direktorica... I kako to ima veze? A ja se ne želim kodirati, ja ne želim najebati. Pa ko će najebati, recimo, ko će najebati? Gospodine, imam ženu i dvoje djece radi za... Ma jebenja takvog novinara, kad neće o tome da piše. Ja ne želim o tome pisati. Hoćete li pisati ili nećete pisati? Ja ne želim najebati, ja ne želim pisati o tome. Sidi tamo. Molim? Sidi tamo. Molim? Sidi on kod doktora. Dominik, ja je došao za sad, za ovo vrijeme ja došao nazad. Mora upoje. Mora upoje. Ićeš posle. Evo drži ovo i nemoj se zajebavati, pazi. Pazi na to. Ali pazi, nemoj se zajebavati s time. Došao za ovo vrijeme. Ma da, to bi za vaše nome bila super priča. Ma da. Je. Ma čista korupcija. Ma je, sve tu sređeno, da? Da. Pa treba možda 5 sati od Zagreba da tu. Ljubaš, da? Ljubaš, znate Ljubaš. Plaža na Ljubču. Da. Kad? 8. Ok, može. U 8 sati. Znači, vidimo se 8 sati u Ljubču. Ok, dogovoreno. Bog. Iđemo li? A kuda? Kumpirevati. Sada ga imam posla. Kakvog posla? Tu se izražavati. Sada ga imam posla, bez mene realiziraš nikad. Ali moramo kumpirevati i sagnijaše. Ma neka gniju, jebe me, sako sam po kunu. Dobro, ti tu lezi, izležavaj se, a stari dječača ići sam u nopovati. Rekao sam da neću. Dobro, ti lezi i vozaj se okolo. Dobro. Jo, je bilo sve u redu. Odnesi kravu upoje. Dobro, daj mi piše. Dobro, možeš ići. Gdje je mobitel? Ti možeš ići. Možeš ići. Ajde. Što će sa mnom? Vidjet ćeš.
Dođi.